Da, da, jedno je država. Kažem, što je, ono je da bi se htjela ništa, ali niko maknu dok nisi došla. Jer me, ne znam, stara i umorna, znaš, budalašta. Za društvo iz ulice, jer sam se na taj način smirivala, razumijete? Ja sam lončinu graha skuhala, lončinu sarme i tako. Tako da ja tu nisam dolazila, nego neki dan kad sam išla u centar za socijalnu skrb, pa reka idem ja probati. Jako fino. Znači, zadovoljni ste. Jako sam zadovoljna. A za ono drugo ne mogu vam reći kad nisam ni vidjela ni probala. A čujte, kao državna firma bi trebala povući. Ali kako čujemo da njihove porcije i nisu baš nekakve i neće biti fine, pa rekao, da li vi smatrate da je bolje da ostanu volonteri, a da im država donosi hranu koju će kupati? Bilo bi dobro. A oni imaju drugog posla, jel da? Ne znam šta bi vam rekla. Evo, ja to kažem, samo tu sad smetamo na nekome, jel? Evo, to bi bilo to, ja nemam. Pleter je danas dostavio grah koji se dijeli i malo su pretjerali s porcijama. Mi smo tražili 400 ml, oni su stavili 500 ml po porciji, po osobi. I ono što je, valjda su zabavno povećali sa 2000 na 4000, sad ne znam je to nepovjerenje prema nama ili je to slučajna greška, ali ono što je bitno, bitno je da ćemo mi ispoštovati naš dogovor i nikog nećemo ostaviti gladni. I mi imamo sad sasvim dobro hrane u narednom periodu da se to sve skupa odradi bez problema. Ako je Pleter isporučio dvostruko više porcija nego što je trebalo, znači govorimo o 2000, što će biti s tom hranom? Hoće li ona biti uspjeti podijeliti, jer ipak je riječ o velikoj količini? Mi, ako tu hranu sad ne podijelimo, mi ćemo je rasladiti i ona će biti zdravstveno ispravna i podijelit ćemo je nekom osobi, ćemo je potrija sutra, ćemo je podijeliti tako hladno da se ljudi mogu sami zgrijati. Ali baciti nećemo sigurno. A sutra Pleter donese opet dvostruko više? Pa čut ćemo se s njima da to ne radi, danas ćemo ispraviti to, ja vjerujem da je to greška koja se dogodila, ja bih rekao iz nekakve, ajmo reći, nesigurnosti. Znači, mi smo dali kulač i rižu, znači, a Petrinjka i još Ivica za ovom drugom Ne, bravo, ti bi mi napravio.